O tebi neću govoriti ljudima. Neću im reći da li si mi samo poznanik bio ili prijatelj drag, ni kakav je, ni da li je u našim snovima i žudima dan ovih ostao trag. Neću im reći da li iz osame, žeđi, umora, ni da li je ikada ma koji od nas drugo volelo, niti srce naše da li nas je radi nas ili radi drugih kad god bolelo. Neću im reći kakav je sklad oči naše često spaja u sazvežđe žedno, ni da li sam ja ili si ti bio rad da tako bude, ili nam je bilo svejedno. Neću im reći da li je život ili od smrti strah spajao naše ruke, ni da li zvuke smeha voleli smo više od šuma suza. Neću im reći ni jedan slog jedini. Šta je moglo, ni da li je moglo nešto da uplete i sjedini duše naše kroz čita vek, ni da li je otrov ili lek ovo što je došlo onome što je bilo. Nikome neću reći kakva se zbog tebe pesma događa u meni večito. Da li opija toplo kao šume naše s proleća ili tiha i tužna ćuti u meni rečito. O, nikome neću reći da li se radosna ili boleća pesma događa u meni. Ja više volim da prećutane odemo, ona i ja, tamo gde istom svetlošću sja i zora i noć i dan. Tamo gde su podjednako tople i sreća i bol živa. Tamo gde je od istog večnog tkiva i čovek i njegov san.